Ćao svima, evo prošlo je nedelju dana od kada imam ovaj telefon i sada ćemo da kažemo utiske o njemu i da li ga preporučujemo ili ne. E sad, prvo ćemo da ga nahvalimo, a onda ćemo i da ga nagradimo. Ovako, šta ću da pohvalim? Znači, jednostavno sve na njemu radi. Znači, zaista ništa nisam naišao da ne radi, tipa da zeza Bluetooth, da zeza GPS ili tako nešto. Znači, zaista jednostavno sve totalno radi, bez ikakvih problema. Ekran je odličan, znači jako je svetao, recimo bukvalno čak i na direktnoj sunčevoj svetlosti. Nisam uopšte morao da pojačavam svetlost do kraja da bi jasno video sve šta se dešava na ekranu, što recimo kod nekih telefona nije slučaj. Onda, performanse su, ono, mislim, dobio bolji skor na benchmarku od S4, da li moram ništa da kažemo. Takođe, dobro je što ima 2 GB RAM-a, tako da sam, ono, pokrenem 20 aplikacija i dalje sve radi. Ono, pre sam morao, recimo, na nekim starijim telefonima, zato ono, da uđete na home, pa stalno da isključujete aplikaciju, ovde to možete bukvalno zaboravite totalno. Ovo je ono, pre spavanja sam ušao kao i poisključivao sve aplikacije, čiste svore. Onda, kamere su pristojne, znači ono, nisu najbolje, recimo nisu baš dobre kao na S4, ali, dakle, kamera je skroz ok, performanse, sve je super, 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 ali sad ćemo da kažemo mane. Prva mana, ovi dugmići za zaključavanje i za pojačavanje tona, recimo, znači nije da će da ispadne ili nešto, ali malo su labavije, da li možete čujete? Znači, tako nekad kada protresete telefon, čuje se. Ali, to nije tolika mana, jednostavno. Ono što jeste mana, je ono što sam i nagovestio u klipu, a to je... Mislim da će baterija malo da pravi problem, budući da je samo 2200 mAh, a, jeli, Octa-core HD rezolucija. Znači, mislim da će tu biti malo problema, ono, sa nekom normalnijom upotrebom. Nažalost, bio sam u pravu. Dakle, jednostavno, baterija je zaista mana ovom telefonu, ali... Da li je ona očajna? Znači, nije u suštini očajna. Može onda izdržiti ceo dan, ono, sa sve internetom, igricama i tako dalje. Ali jednostavno, ako uporedimo sa prethodnim telefonima koje sam radio review, onog Lenovo 850 i U-Happy UP520, znači jednostavno, te telefone ste mogli da silujete ceo dan i izdržu bi ceo dan. Ovaj telefon ako silujete ceo dan izdržat će vam 6 sati možda. Tako da, ono... U suštini nije strašno, može se koristi ako ono ne planirate baš stalno da ga silujete, ali ako ono hoćete non stop da ste na internetu, non stop neke igrice, nešto, znači neće vam izdržati ceo dan. E sad, da li ga preporučujemo ili ne? Naravno, još da kažem, znači problem sa baterijom bi mogao da se reši sa powerbankom, jeli budući da zaista za male pare dobijate jako dobre performanse, ali ono, da li vi želite vučete powerbank stalno sa sobom, znači to je već na vama. E sad, da li preporučujem ovaj telefon ili ne? U suštini, vi ako ste sami čuli sve ovo i ne smetaju vam ove mane, onda će biti dobar za vas. Zato što jednostavno, performanse su odlične, sve je odlično. Ako ne provodite puno vremena u putovanju ili vam treba stalno da ste negde napolju da čačkate internet, onda je super ovo telefon za vas. Ali, ako stalno putujete, ako ste stalno u pokretu, onda ovo nije telefon za vas. Ali, uskoro ćemo raditi review jednog telefona sličnog ovom, koji ima isti procesor, isto rama, isto memorije. Jedina razlika je što ima veći ekran, znači ima 5,5 inča i ima bateriju. Pazite sad ovo, ovaj telefon ima 2200 mAh. Taj sledeći telefon će imati bateriju 3800 mAh. Tako da pogledat ćemo taj sledeći telefon, mislim da će biti bolji od ovog. Znači mislim da će onaj telefon moći da preporučim bez, jeli ono, da kažem, bo rezervi, a ovaj već ne mogu zaista kažem ono, e, idite kupite, zato što nekome će ova baterija smetati. Tako da, to je to.